拿着孩子的东西，而且 Apple Touch 可以酷播 sushi 的呀，怎么？šta vam je ovo, ovo je sushi, ja to nikad nisam probala. Pala mi sada, boga mi opet kaže, nis trebala kupovat, mogli smo šta god iskuhat. Lakše je bilo nego ovu živu ribu. Sa što ja ti ovaj najviše volim, ja ti uzmem ovaj, vidiš, sa ovaj salmon i malu avokado. Ja ti to volim tako. Evo ovdje imaš ovaj spicy mayo. Znadeš, to ti je kao majoneza, ono što vi imate, samo mi ovdje imamo, znadeš, i onaj with chili, malo je spicy, ali je really dobro sa ovim sushi. Ovdje sam sebi nasila soja sauce. Ne znam imate li vi tamo soja sauce, ali mi ti ovdje sve jedemo sa soja sauce. Kupila sam nam dva, ja i timu jesra možemo skupa, a moko lapakakata i mogu se nada skupa isto. Hajde, sestro navali. Otkad ga nisam jela since Tuesday. Kako se ovo jede? I šta sad s ovim? Uzmiješ jedan ovako, a drugi ovako, i onda uhvatiš ovako. Ne mogu ja tako, ja ću ovako. Juh! Jel možeš tako? So good, right? Pa je uopće pečeno! Jest sirovo, ali to je baš, mislim, specijalno. Ovako se treba jest. Šta mi ješa, što ne jedeš? Ne mogu sa ovim štapićima, ne znam šta mi je, zaboravila sam. Bližu mi iz ruke, nešto mi ovaj prst me zabolio, imaš ti višku? O, sad ću ti ja donet. Evo, izvoli. Hvala. Štitimo leke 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 ta višku, možda ti je lakše. Odmo neću, boga pa ovo ti sve iskustvo. Ja najviše volim s ovim mjesto, like, I don't know, meni sushi nije taste isti kad jedem s ovim i s tim. Zar nisi rekla da si prije jela sushi? Nisam toliko ni gladna, evo imao kakav manji. Jel se ne sviđa? Baš je super ovo. O, pa meni se učinilo kao da ti se ne sviđa. Ako ti se ne sviđa, taj uzmi taj drugi, on ti je deep fried, znaš, on je malo lakši za ove koji ne vole toliko sushi. Samo ti ljuta ova majoneza, da sam malo puno stavila. Oh, sorry, moram ići to restroom, sad ću ja doć. Hvala Bogu, gdje ću s ovim sushi, gdje ću bacit ovom? Gdje bune mama, pa nećeš bacat sushi, daj mamu nama. Eto ti nas povać sve dok nije došla. Jedi, najela se ako Bog da. Sada mene neće natjera da probaj ova mi ovaj spici. Misli da mi nemamo majoneze u Bosni, samo ona ima ovdje. Sad mi je sve tebi se ne sviđa, jel? Meni je ovo baš interesantno, nikad nisam jela sirovu ribu i avokado. Osjećam se baš egzotično. Pilovanim paprikama i na grahu. Pitu jela svaki dan onog mene, sada ja jedem neku ribu zamotanu, to zeleno, šta je to? Mislim, neću, ne daj Bože da ikog uvrijedim. Neko to voli, Boga me, ali to nije za mene. A ti se nada, ne daj Bože da sam ti ovak tako nešto napravila. Da se nije ispeklo ili da sam skuhala tako riže bijele i nasjeckala ribe neke, vidla bi te. Baš bi ti meni to jela. Pa nije to isto, ovo se ovako treba jest. Boga mi ćeš ti i moje mamu ne jest kad ti dođeš kući. Dobro mama, pa došla si negdje drugo, probaj novu hranu, šta fali. Nisi probala ovaj drugi. E, ovo zeleno. Šta je ovo ovako gorko? Ne probaj! Bježi bo ona gladi mi od ovo kamo li još to nose. Bona pa šta ćeš ti jest? Boga mi ja ću sebi, boga mi nekako pitu napraviti. Mogu što vas pit kod jemo klagije? Odvalit ću šipku od polici ako treba i štap ću uzijeti i razvuću. Jel ću ga mi napraviti samo čeka da vi legnete večeras pa ću ja se najest ko čovjek. Joj, ne mi ukus toga u ustima. Evo me. Pa skoro ste sve pojeli, jel vam se sviđa? Ja ti volim sushi, vidi kako sam ja brzo pojela. A nisam ti ništa je to ostavila. Mene tiče, ja bi ga mogla svaki dan. E, baš mi je onda drago, možemo svaki dan ručiti ako hoćete. Ma he, meni je sjelo, baš mi je dobar, znači bila sam gladna, ali eto sad sam se baš najela. Ovdje što ja ovdje idem, to nije puno ni expensive, it's really cheap, so možemo svaki dan jest. Svaki dan? Ja.